Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas radimo malo drugačiji klip nego inače. Znači, kao što vidite, nalazim se pored mog prvog automobila ili ti Golf 5-ice. Većina vas verovatno već zna o kom se auto radi, jel me pratite na Instagramu. Ako me ne pratite na Instagramu, obavezno me zapratite, imate dole u deskripciji link do Instagrama. Ovaj auto sam kupio još u decembru prošle godine. Tek sam počeo da ga vozim možda pre dve nedelje, pošto sam, kao što znate, bio u Egiptu. Dobio sam vozačku kad sam se vratio, i zato što sam položio i to sve pre Egipta, ali tek sada mogu, jel te, da ga vozim legalno. Znači, radi se o Golfu 5-ici, logično, 1.6 benzinac, 102 konja. Zašto sam se baš opredelio za ovaj motor? Pa zato što kao početnik vozač ne možete da imate jači motor od 109 konja ili ti 80 kW, ako se ne varam. Tako da sam se opredelio za ovaj motor, pa za jedno dve godine ćemo da uzmemo nešto jače. Ovako izgleda Golf, znači crna boja. Ne znam, meni je onako pre dobar auto za prvi automobil. Vidite kako izgleda pozadi. Znači ništa spec, ono, Golf ko Golf. Radio sam u dubinsko čišćenje, tako da je očišćeno, da kažemo, sve živo. Ali šta sam se zeznuo kad sam bilmez? Znači, patosnice su mi bile u gepeku i one su bile još mokre. I šta je bila stvar, kad sam ja vratio sutradan, zaboravio sam da zatvorim stakla na kolima u garaži. I kad sam vratio patosnice, ono, brate, krenulo da smrdi na neki buđavi sir, katastrofa. Ali dobro, sad se to izvetrilo, tako da je džidžara. Ono, auto je čist, nema. Mislim, to kad su moja kola, sine, to mora da bude čisto i cakano, razumeš? Vidite kako izgleda unutra, mislim, Golf ko Golf, ono, ništa spec. Od paketa opreme, mislim, ja sam ovo ugradio, multimedija, Android multimedija je, 9 inča ako se ne varam. Jako, jako je dobra, samo da dam kontakt da otvorim prozore, pošto ću da umrem od ove vrućine. Opa, idemo Golfovi. Koja tehnologija, sine, daj da otvorimo i vamo. Tako. Znači, imamo automatsku dvoznosku klimu, kao što vidite, mogu se ove neke džabidže da menjam i to. Ali, ono, nema svaki Golf to, neki imaju manuelno, mada većina njih ima. Multimediju nisam imao kad sam ga kupio, jel, to sam ugradio sam, kao i Rickverts kameru. Evo, sad ću vam pokažem kako izgleda Rickverts kamera. Znači, gledajte, ovo je sad Bluetooth i ta sranja. Sada kada ubacim u Rickverts, ajde, kako pokazuje Rickverts kameru odmah, što je ono top stvar. E sad, ugasimo da ne trošimo gorivo. Ovo ostalo je Golf ko Golf, jel, ovdje imate ono mali prostor gdje možete staviti, šta ja znam, ja stavio žvake i neke gluposti. Također i ovdje ima prostor isto gdje možete staviti neke gluposti. Ovdje isto imamo kasetu jednu, tu su mi neki dokumenti oko vozila. Isto jako dobra kaseta, sviđa mi se što je ovdje ovo tapacirano, to mi se baš džasvi. I onako ima auto dosta prostora zapravo. Mislim da će da ima dosta manje prostora, pošto sam navikao na velike automobile. Pošto moj čal uvijek vozio neke široke automobile. Dosta prostora ima što mi se stvarno sviđa. Ovo ostalo Golf ko Golf, šta ja znam, trokraki je volan, bez komandi. Trebam da ga presvučem, kao što možete vidite, dosta je onako istrajao. Auto je prešao 147.000 km, trenutno je 35. Iako ima i više sigurno. E sad, ima tu par kvarova što moram da sredim. To je par, ima jedan kvar. Lambdu sondu moram da rešim. Bila mi je svetlela ova lampica check engine. Mislim sada svetli zato što još nismo upalili automobil. I sama je nestala, samo od sebe. Ne znam kako, ali dobro. Ali svakako moram tu lambdu sondu da rešim. E da, ugradio sam i ovaj mikrofon da mogu da pričam, jel te, kroz multimediju. A multimedijica je ono standardica, šta ja znam. Doduše nije baš standardica, ovo je nekak malo premium. Imamo 9 inča display, 3 GB RAM-a, imate, kao što možete vidjeti, navigaciju, ima radio, Bluetooth, što ja najviše koristim. Ohoho, nećemo, copyrightovi. Čekaj. Aha, da, ovdje možete da zovete, ovdje možete puštati muziku preko vašeg telefona. Kaže Raiders on the Storm, idemo. To je praktički to. I da, imamo i ovo, veliki pozdrav za koronu. To uvijek stavim, zašto uvijek zaboravim na te glupe maske i onda ko ti kriv, razumeš? Inače da, sad ne znam da li bi ja vozio, jer ne znam kako da namestim ovaj GoPro da mi snima. Tako da nešto ću možda malo da snimim kako vozim, nemam pojma, vidjet ćemo. Ajde mi da zatvorim ove prozore pošto mi radi klima. Uglavnom, napišite u komentarima kako vam se čini ovaj automobil, da li vam se sviđa. Meni iskreno, kao prvi auto, brutalican. A sad za drugi ćemo da vidimo. Kontam da će bude neka audicija. Ajmo, kako se čuje. Evo.
benzinac, sine. Neću da se zezam da vozim sa kamerom u ruci, pošto ne znam kako da je namestim. Ukratko, to je to što se tiče ovog mog prvog automobila. Eventualno bi mogao da vam otvorim da vidite motor koji je... Znači evo da vidite o kom motoru se radi, znači 1.6 Volkswagenov, 102 konja, mislim da je za početak sasvim dovoljno, ne treba preterivati na početku, mislim svakako ne možete voziti auto sa više od 109 konja, prve dve godine, jel? Znači do 2023. ću voziti najverovatnije ovaj automobil, pa ćemo kasnije da vidimo šta ćemo. E da, i sam pokazao kultnu stvar kod Golfa petice. A to je ovo otvaranje GPK, što mi je brutalno. I ovdje je, jel te, prazo se, ovdje imam neke žice, ne znam ni šta će mi to. Ovdje je obeležavanje onih trouglovi i te gluposti. I ovdje imamo, jel te, rezervnu gumu. Tako da, to je praktički to. Nema tu nešto puno da se priča, da se baljezga. I da, imamo i ove P oznake. To morate da stavite kada ste početnik. Inače, dobijete momačku kaznu. Evo kako izgleda. To sa suvozačevog. Znači, dosta prostora ima. Definitivno preporučujem ovaj automobil za sve početnike. Ako tek počinjete da vozite. Ni ne troši nešto puno, to sam zaboravio da kažem. Troši 7 litara, s obzirom da je benzina 7 litara na 100 km. Nije stvarno nešto preterano. Normalno imaju i automobili koji troše dosta manje. Ali, realno, mislim da 7 litara stvarno nije nešto puno. A menjač, ljudi. Menjač mi je G-Jara. Znači, definitivno je jedan od najboljih menjača. Mislim... Ono, ja kenjam nešto, o pojma nemam automobilima, ništa, mislim znam neke osnove, ali ja sad tu kenjam kao najbolji menjač, nemam pojma. Ali meni je super, to je najbitnije valjda. I to je praktički to što se tiče ovog car tura, ne znam ja šta je ovo. Ovo je moj prvi automobil, vidjet ćemo koliko će dugo da bude kod mene. Mada, do 2023. sigurno. Tako da, upalite like, share i subscribe. A mi se, ljudi moji, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Nadam se da su uživali, a i također se nadam da neću slupati ovo čudo. Ajde, pozdrav.